I onda se tak nasmijala, ja sam od jedan put bila sve crvena. Ne mogu snimati. Pa ne snimam, nego samo vas gledam. Gledam vas očima kamere. Pa neće mi vjerovati ovo poziv. Ne, postimim ovo svoje, sve hrvati. Isuse, kaj ste vi povraćali? Kao vama nije dobro u vožnji. To kaj da su vate ogasci bili.